5 godina 17. marta, znači tačno, ja mislim da se nazire rešenje po nekom, najavamo što kao direktor, u razgovoru sa direktorom, znači da se treba dođu prvo na viđanje, znači u svoju kuću, znači subota, nedelja, posle toga, znači deca treba, znači da budu premeštene u svoj dom, u svoju kuću, tako da se nadam, znači tom. Ja se borim i dalje, radim, znači maksimalno što mogu da pravimo, da bude sve kako treba. Nadam se, znači samo u dobrom, znači. Danas se ne nadam, ne bi se borio, znači, a ne predajem se nikad u životu. Užitak je pravi, znači, da dođe da vide, znači, sami, znači, da vide, znači, kako je, šta je urađeno, koliko, znači, kakvi, znači, najbolje, znači, kad deca dođe, oni će najbolje osjetiti, znači, šta i kako je, znači, za njih bolje i kako. Znači, ja mislim, znači, da će im se svidi, znači, to mi je želja da budu pored mene, znači, da im bude lepo.